I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. I ljudi, danas igramo Rocket League. Sa nama je danas došla u goste Iva i ona će danas sa nama da gleda ovaj video, kao i svi vi. Ona je moja sestra, Iva, predstavi se. Ćao ljudi, ja sam Iva. I ljudi, mi sada biramo koji ćemo da uzmemo auto. Da vidimo što imamo u garaži. Iva, šta misliš, koji bi bio prigodan auto ovdje sad za ovaj game? Da, malo. Ovo ja? Da. Može, sviđa mi se, volim taj auto. I možemo da počnemo. Zašto piše semi pro? Zato što sam semi pro. To je moj level. Pa, skoro pa same, skoro pa profesionalac. Pitaj Maruja na engles. Ne, bitno se da. 2 hours later. O, što dobar stadion. I mi smo naranđasti, dobro je. A jel ima neki dobro da igra s njim? Otko znam, sve neki retarni. Vezi. Gledaj, ja sam, zaboravio sam kako se ovo igra. Kako? Možda da zaboraviš kako se igra igrice? Ne, šta me ovaj moj gurnuo? Evo ga, go! Tako je bre, idemo! Kako igram bre, ko retard. Šalim se. To smo mi! Kekao go bre, vidio. Da, uvaj me, polomio me. Kako sam unasla me? Ne znam, i retardo. Uvaj, dobar. Dobar, dobar, nabaci, nabaci! Kakav retard. Ne, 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 ne. Evo, evo, evo. Jao, promašio sam je. Vidi ga ovaj retard. Ne! Kreći se, kreći se, kreći se, nemam turbo, nemam turbo. Uzmi turbo. Tako, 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 tiš, tiš, tiš. Čista. Ajde, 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 neko nek naleti. Jebote život! Evo ga ovaj mi vraća, kakav retard. Nemam turbo opet, brate mi. Uzmi turbo. Ajmo sad. Uvijek ću defense, mamicu, navijaju, navijaju za njih. Kome da za njih? Navijaju ću, vidi ga ovaj. Lovića. Pa publika. Bravo, bravo, bravo. Kako si tupav, evo ga. Sad ti, John. Dobar, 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 opet si. Evo ga, naleti! Kako je ovo promašio? Nisam uspeo, dobro, ostavio sam ništa. Će mi uzme burdu. Ne, ne, ne! Ništa, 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 dobro. Dobar, dobar, dobar. Opet nemam burdo. Evo ga! Jo, gdje je burdo? Vidio gdje je uzet. Evo ti ga tamo. Ajde, nabaci, nabaci! Bravo! Bravo! Tako bre! Ko je ovaj retard? Spartan neki. Jebeni mu mater da nije naleteo. Vidio ovo, maa. Znao mi da... Pa ja bi ga dao da nije on, nego dobro. To sad mora ja da stignem. Što? Evo ga. Jao, oću. Dobro, mi idemo zavrnuti. Ajde, ajde, gurnije. Tako bre, idemo. Mi će pobedimo s 10 minuta.
Pa sad malo sam je promašio, ali nema veze, vidi. Ovaj me gurnuo, ovaj retard. Ovaj tamo retard. I to igru zna. I to me treći put gura. Ta isti. Evo vi leftovali kakvi retard. Napunili smo ih. Ovo je dan napustio. Šta? Mm. Što ti gledamo cijela dva? Pa da ne možda budemo loši nego... Evo ga, evo ga, evo. Bravo dečko, bravo dečko. Da, dečko, na leti. Tako bre, sine. Evo ga. Mi smo dali dva glavne. A koji su dali ostala dva? Kako? Mi smo dali dva glavne. Ajmo, djevole! Sad će, ajmo! Kako sam ga zajebo! Hat trick, bajo! Au! Ovo je lep šut. I evo sam. Teo je da brani sa strane. I nije uspeo, koliko sam ga zeznuo. Sad smo dali tri ga. Uj, Godzilla otišao. Godzilla otišao i... Ostao samo Ted. Što ne predane razvojem. To što ne sveći možda pojeti nikome nastave. Nemam burdo, čekaj. Ne be. Da će nas Ted pobedit sam. Neće. Uvaj me okrenuo. Ne, ne, pusti meni, Koliko si glup. Koliko ste glupi, brate, ovaj se okreće dva sata. Evo sad imaš god, ajde. Pusti, neću sada trošiti. Tako, ajde. Vidio, ovaj se okret. Kako ovo igre. Bravo, Aj nabac, Bravo! Joooo! Ovaj naleteo, Lidlo. Gledaj! Dobro, još jedan noć. Aj nabac, okreni se. Sporo sam se mnogo okretao. A gdje se nema šansu na kucu sad? Evo ga, pusti mi. Aj, ovaj ga. Čekaj. Sad je moje. Ajde, djele, možemo mi to. Wuhuuu! To be. Jezda nismo mi, ovo. Pa i ja sam mogao, viš, poleteo sam. Krenuo sam da letim, viš. I, ovo, tu i stigu i tu. A, nema veze. Kako lepo letim, kolidus. 6-0, idem. Ted ga rešio. Pobjeda automatska. Što si me bre gurnuo? Sad će go! Idemo go! 7-0! A ukrao mi go! Gurnuo me kakav retard, ne vez? A ko? Pa vi, ti kako me gurnuo, išao od nula. Da bi on dao go. Pa dao go. Ovo kad ima veze što se to beži. Nema veze, šta? A mi smo dali 3 gola od 6-7. Pa skijed 3, kao oni dali po 2, a ja 3. Evo ga, sad ja stižem. Sad. Pa kako se njemu računa meni asistencija? Pa ja sam dao, gledaj mene, gledaš? Ja sam udario, nema veze, asistencija. A zašto Đorđe može? Da, asistencija za Đorđe. A ko dao ovaj drugi? Pa ne znam. Pa on došao posle mene do lopte, šta ima veze. Sad je trik. Evo ga. Naleti još jedna asistencija, koliko sam dobar. 9-0 je. Nićega na plinu. Auu, da li možemo, da li možemo do 10-0 je? Tako, koji smo bogovi. Ovo je gledaj, 0-0-0-0, ništa, Ted nije uradio živo. Pa jadam Ted što je da nam ide igra sam. Jer da nam potu nikada. Ne, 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 ne. Či izbaci, dobro ništa. Dobro je. Neće da će. Kraj. Pocakam se za kraj. Wuhuu, pobjeda! Tako je bre. Hvala. Aj, skrači djel, skrači. MVP dobio ovaj lik, što mi ukrao go. 3 gola, 2 asistencije, 0 save-a i 1 šut. A svi smo nove sad po 3. A? Ekstra. Pa bio smo vodili s toj gole, ne? Ekstra, 9-0. Koja dominacija. Kaži im da čutiš. Čutite! Čuti da odjavim klip, retarde!
I ljudi, to bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj game i ovaj video, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. A mi smo igrali Rocket League, sa vama je bio Đorđe i... Iva. Iva, to je to. Pozdrav!